solidarnost, ali i spremnost da se reaguje u kritičnom momentu, jesu one karakteristike modernog društva koje želimo da budu svojstvene i Srbiji, državi Srbiji, i to su one karakteristike modernog društva kojima težimo. Ministar Milosavljević i ja godinama učestvujemo u akciji davalaštva krvi, koja je takođe jedan ljudski organ, ali sada sa jednom posebnom energijom zajedno pristupamo ovoj akciji, želeći da dobijemo najširu društvenu podršku. I zbog toga pozivam sve javne ličnosti, sve one ljude u našoj zemlji čija reč ima uticaja na svakog pojedinačnog građanina da se pridruže ovoj akciji. Pozivam sve građane da se pridruže ovoj akciji, jer na taj način Srbija stupa visoko među evropskim narodima, među narodima koji poštuju najviše civilizacijske standarde. Tako konkretno menjamo sistem vrednosti u praksi, a ne samo na rečima.